gluposti ljudske. Od farme očekujem, naravno pre svega pobedu, ja sam došao sa takmičim, mene samo pobeda zanima. Ucena, to je atak na moj lik, ucena, mnogo traži taj bezobraznik. Moj životni moto je beskompromisna borba. Ja sam potresio nogu, pa mislim, meni je bilo dobro za stolom. Dobro, evo, publika Remarih i Kraja upazda je drugog člana. Ovo večer je bilo burno za sad, ja vam želim dobru zabavu. Ajde. Hvala. Obavljeno što treba, znate pravila. Ovaj orkestar koji ulazi, će ostati kod vas do dalje. Ja vam i prepuštam. Pa se lepo zabavljamo. Ne mi se vrati. Da, ja slušao. Sve poznam. I ko je? Ne znam. Ćao. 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 Opa, jao, bože, pa gde si, bre? Aj, ne možeš da me nađeš. Je li ja svako? A gde si, Maco? Čvorak!